Ovdje smo u kreativcima iz 4.1 i oni crtaju čarobni štapić, onda smišljaju svoju čarobnu reč. Smislili su da je njihova zajednička želja zgrada za njihovu grupu, a onda su naveli u delu šta ja mogu da uradim da bi se jednog dana ta želja ostvarila. Kažu da se potrudimo, da postanemo arhitekte, a na putu do toga da postanu arhitekte je da vežbaju crtanje, da budu mnogo kreativni i jednog dana i da iznajme radnike koji bi im napravili njihovu zgradu i sve vreme da budu hrabri i da veruju u sebe. E sad, pitanje je kako će da izgleda ta vaša zajednička zgrada i svako od vas slobodno neka kaže. Aj. Ogromna. Da ima tržni centar. Ima tržni centar. Pet shop. Sve je besplatno za nas. Sve je besplatno, znači vi ste gazde. Da imamo svoj prostor za crtanje, da imamo svoju sobu, svoj prostor neki mekan, da možemo tu da ležimo. To je beše terasa. Da. Jel to? Dobro. Da ima mnogo cveća i biblioteka. Dobro. Neki mali kutak da bude samo za nas, da bi imali svi da se onako zabavimo. Da. I soba za žurke. Soba za žurke i puno ljubimaca. Da imamo 10 bazena. Da. A šta će vam desiti? Za svakoga da. Valjda da se družite. Dobro. Šta ćete mi vi reći iz vaše grupe? Imaju i džakuzi. Dobro. Da ima puno radnika i da budemo srećni, da gradimo mnogo zgrada i da gradimo za druge, a ne samo za nas. Dobro, to je lepo. I želimo da usrećimo sve, tako da ćemo i mi pomagati ako mi budemo uspješni. Pa to je mnogo lepo. Bravo. A šta biste vi rekli? Šta smo rekli? Pa ja bi isto kao Angelina. Aj slobodno. Šta još? Dajte neku od prostorija šta bi vama značilo. Šta si mi ti Reša rekla? Ja sam rekao da imamo žurke, da imamo neku sportski teren, da imamo jednu sobu gdje tu mogu da se igraju igrice, da imamo jedan helikopter s kojim možemo da idemo. Svuda je jednu garažu koja će bude autobus, kad neko ide da idu svi. Pazi, autobus da idete negde zajedno. Da. Genijalno. Privatan avion i da sa nama žive poznati fudbaleri. Dobro. A šta ste mi vi htjeli? Mi imamo učionicu za decu da uče, da ih učimo. Učionica za decu da učite decu svoju jednog dana. Vidiš? A šta još može? Da imamo super moći. Super. Da imamo svoje ljubimce. Dobro, ljubimci. Super. A koja super moć bi bila zanimljiva za vas? Letenje. Letenje? Teleportovanje. Teleportovanje. Dobro, a tebi? Nevidljivost. To je zanimljivo. Super brzina. Da se Super brzina. Ja bih voljela da imam kao da čoveka ja kao podižem. Super snaga. Telekineza. Da, telekineza i ja isto. Laseri. Iz oči. Pa lepo. A kako ta zgrada izgleda s polja? Ona izgleda A je li klasična normalna zgrada ili neobična? U obliku cveta. Čekaj. Nego cijela zgrada da bude nacrta stič, kao neka žuta. I cveće. Pa one hoće. Dobro. Možemo i da smislimo neko naše ime pa da predstavimo na zgradu. Može. Dobro.
Može, čekaj da kaže on. Može super moć isto da nam bude kao da iz ruku stavljamo neke dekoracije, neke stvari kao za našu zgradu. A, jeste. I još ona... Da imamo koncertne sale, da bismo imali da održimo koncerte, igranje, pevanje, sviranje. Tačno. Da pomažemo starima i da budemo što kreativniji. Da imamo jednu baštu gdje će biti mnogo zelenije. Da imamo kao jedan vrtić za djecu. Vrtić za decu. Da živimo u dvorcu. U dvorcu, znači zgrada je dvorac. Tog je oblika. Sa džakuzima. Ima cvijeća, o kojih je boja? Mi u našoj zgradi da imamo Disneyland. Disneyland. Park. Luna Park. Bravo. Aqua Park, dobro. Sad... Za djecu. Da. Da imamo tu jednu arhitektu, što svaki dan pričamo nešto nam ugradi ako mi želimo. A ne, vi ste arhitekte. Vi ste završili da budete arhitekte. Dobro, ajmo aplauz. Aplausos.